Pa, naravno, sve najbolje o pripremnom periodu. Radili smo dobro, jako, mesec i po dana. Mislim da smo se dobro spremili i mislim da spremno ulazimo u početak prvenstva. Pa, ambicija kluba trenutno je naravno prvo da obezbedimo taj opstanak što pre, a onda naravno da zauzemo što veću poziciju na tabeli. Moja lična ambicija je, eto, se poklapa sa klubskom i naravno da ako bude nekih inostranih ponuda na leto, da se eto, to iskoristi na najbolji mogući način. Pa, Vojvodina je odlična ekipa, pretrpeli su dosta kadrovskih promjena. Mislim da imamo kvalitet da ih pobedimo. Sad i daćemo sve od sebe, probaćemo da ispoštujemo dogovor iz slačionice, da probamo da krunišemo ovih mjeseci i po dana priprema, da krunišemo na najbolji mogući način. Pa imali smo fenomenalne uslove, teži deo priprema smo odradili ovde, što se tiče i te neke fizike. U Antaliji smo imali stvarno fenomenalne uslove, dobri tereni, smeštaj, imali smo adekvatan odmor, radili smo nekim taktičkim detaljima i mislim da smo prilično spremni da budemo bolji u drugom delu prvenstva nego što smo bili do sada. Pa, da se ne lažemo, prvenstveno opstanak u ligi, treba da sakupimo što više bodova u uvodnim kolima, iako imamo težak raspored. Evo, već na početku dolazi nam Vojvodina, zatim idemo u Ivanjicu, pa stiže Jagodina. Biće mnogo teško, svaki igrač mora da da i više od 100% da bi se pobedile te utakmice, pogotovo što na neki način visi mač nad glavom, da nam je svaka utakmica kao baraž i stvarno moramo da zapnemo svi iz petnih žila, da uzmemo što više bodova na početku prvenstva. Kraja, lagano, okrenemo, nema ništa agresa, istrčiš, bekovski lagano unazad, spusti središte tela, op. Unazad lagano istrčiš, unazad, Dino šetaj do kraja. Znači igrao dva puta, četiri. Kaskaš, izjednačivo se gledaš. Druga strana, istrčiš do kraja. I okrenemo se i kaskaj. Opet četiri, hop. Protis. Zatim imam da se ne kao koliko sam ja tražio. Ino, okreneš, ide. Kako je pričao? Kaskaš. Bolje da je protis. Čekaš ovo. Neće nam trebati, neće trenirati. Kako da zavim jedan. Izađeš do kraja. Do kraja, ne ništa brzo, samo istrčiš. Okrenemo široko u stranu. Ništa do mene. Široko, široka, široka, pituda pokreta. I kaskamo do suprotnika. Krećite, vi u pustovi, ruka napred, napred, napred. Trojka, evo je trojka. Ako se ne krećeš, i ako nisu svi, loptu poveri. Tako je. Evo trojka.
te ušlo. Bliže njemu, kako se okreće ti. Hoću pas, da bude sve tečno. Sve tečno, da vidim kako je populjavam.